Ajde, ajde, spremili smo neki instrumental za tebe, pa da čujemo kako to zvuči. Gospode vremena, da bi bila. Izlični person, da zustaneš malo. Može, malo. Može. Vraćajte malo. Vraćajte malo. Možeš ti to, možeš ti to, bakote, brate, mislim bi to. Gde si, brate, po Beogradu skito? Ko te, brate, kad si gladan pito? Da si, brate, bio na bazenu ili si bio sa nekom devojkom u nekom vrtu? Zašto si bio u zoološkom vrtu kad si bio na zid smrti tamo gde su ljudi koji su gavrani? Oni su gavrani, oni su vrani, a doći će apostoli koji su izabrani. Oni će vladati duhovno ovim svetom i ostalom ovom malom planetom. Ljudi ne treba da se mrze, treba da se vole i meso ponekad treba da posole. Mene neki vole, neki me mrze, a nema veze, u tome je poenta. Ne treba ratovati, treba ljudi da potišu mir, jer to je, brate, kao kad jedeš sir. I možda malo istržiš krompir, ali u stvari ti si dobar čovek i svi te gledaju i kažu, vidi ga ovaj dobar čovek. A kad kažu, a vidi ga ovaj zao i sunce krao, onda je to bez veze. Treba budeš pošten, brate, i da kažu svi, oh yeah, ko Đure Jakšić ili, na primjer, Dosta i Obradović, kako su bili lepi i nisu bili duhovno slepi, oni su bili nekako ispred vremena i postavili su mnogo semena. Sve je to tako, nije lako, ja pijem, brate, možda si na alko. Možda ću i ja da odem u svemir, ali možda je sada u mojoj duši nemir. Ja neću, brate, da koroziram, neću, brate, ko motor da friziram. Neću, brate, da ljude ubijam, neću, brate, da budem huligan. Vidiš kako je lep ovaj dan, ja sam sunčan i radostan. Možda mi imam stan i svoj lični plan. Oh yeah, treba platiti struju da mažeš sve sebi posle margarina hleba i tako treba. Ako hoćeš da budeš neko i nešto, moraš da daš sebe duhovno da bi posle namakao materijalno. Ne možeš tražiš materijalno ako si posle izgubio duhovno. Mora da imaš nešto da izgubiš ono drugo da bi bilo sve kao da je prvo. Sve što je prvo, to nije drugo. Sve što je treće, to je kad čovjek ima sreće. Vozevi se kreću, a ja ovako živeti više neću. Hoću da budem u nekom drugom svetlu, tamo gde ima više svetla. I možda će da bude mnogo petla. Petlovi, brate, poju u pola pet i oni bude sve ljude. To je priroda, to je nešto što mi ne možemo da razumemo. Zašto petlovi poju u pola pet? Možda treba ljudi da ustanu pola pet i da nahrane te kokoške. Možda im će da im pomognu, da im daju jaja, da ne budu gladni. Ako ne budete imali kokoške, bit ćete jadni, bit ćete gladni, onda ćete kukati. Na betonu nema ništa, mora da se radi i kuće će, brate, iz temelja da se gradi. Ne možeš kuću da gradiš prozore pa posle temelj, jer si u stvari mislim, izgubio svest. Ako si u prizemnoj svesti, onda si u obesti. Ti si u stvari čovjek koji nema duhovne svesti. Ne možeš da razmišljaš ako nemaš misao koji speci pa reci, ali deci. Deci, deci, gde deci? Mislim, speci pa reci deci. Nemoj da se zbuniš ako ti ovo pričam. Moraš sam da se sa sobom, da se dogovoriš. Ako se ne dogovoriš sam sa sobom, džaba ti bilo, jer se u tami đavo sakrio. I on je mene iskušao kao Darth Vader, jer je on, brate, neki zvezde čovjek, ali lukske voke prave dan. Viš kako je lep ovaj dan, sunčan, i nekako ko da nas neko gleda od ozgo, i ono mjesec kako ovako, pa sunce ovako, a ti kao nešto živiš i sebi se diviš, a on u stvari u prevozu je gužva, ali brate, ko da je tamo neka spužva. Ja neću, brate, da budem neko ko nije oženjen, jer to je bez veze. Ako nemaš decu, nemaš ni budućnost, a nemaš ni, brate, ni neki kompromis sa Bogom. Ako hoćeš da budeš sam, budi sam u pustinji, ali tražit ćeš od Boga malo vode i duhovne slobode. Moraš da budeš sa ljudima, a ne u ljubavi, ali u nemržnja, ne treba da bude u grudima. Šta ja mogu više reći za ovako nešto? Mislim, treba, evo, ako ćete se javite, čisto da vidite, da mi kažete da li to bilo sa druge strane, Evo, imamo nekoga kada je telefona ko nas već čeka,
Halo? Halo. Zdravo. Zdravo. Kako se zoveš? Nikola. Nikola, da li si imao prilike malo pre da čuješ? Da li si osjećao malo pre? Imao si prilike yes. Gospodara vremena? Molim? Jesam.